Dobrodošli u jedinstveni kviz Akademske srpske asocijacije. Dobrodošli u najpopularniji kviz za učenje srpskog kao zavičajnog jezika. Dobrodošli u reči zavičaja. D1. Konačno šnicla. Tako je. Tako je, konačno rešenje je šnicla. Šnicla, da. Učila sam mnogo stvari u kampu, kao hrana, muzika, kultura, iskustvo, istorija i jezik. Kad ga vidim, noge ni na tam ni na van. Jednu noć ne mogu da zaspijem, sve mi močilo pred oči. Ja neću, ali on mi na pamet dodi. Koji smeje to i da spominje na mojega tatka, istepadbi me kao mlčko dete.